Evo i muđi bre, da dojeramo 200 evra bre. Muđa live trovo. Gde muđa mu doniramo? Nećemo 200, da ćemo 100 evra, muđi brat. Baka, prase. 100 evra, evo 100 evra. Za kuću komši, eto mu bre, nek ide brat. Čekaj, prvo da prođe ova donacija, pa ćemo i oko muđa brat. Jel ste imali guh? Njemu nisam za rođavam, brate, gde je guh? Ma ne čujem se, znam, brate, da se ne čujem. Ne, on je snimao? A, nema ništa, neće, komu, komu jebe mati. Hvala vam, ljubi vas, brate. Ne, ljubi brate, tebe, brat! Brate, sad će isteći rentom BV-a, bukvalno, neće imati da plaćam rentu, brate. Ne, neće imati para da plaćam rent, brate. Djevo moj, tašti moja, Erko, Morti, Zorka. Njuni kaži ti, njuni kaži. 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 Ljubi vas, brat. Hvala. Uska halina iznad konje. Šta radi Simi na rođendan? Samo se. Ja, evo ga govedo ovo i dalje, nećemo, gledamo to. Lol, ishitao Simija. Čekaj, ajde, doniramo još muđi, brate, za kuću. I, brate, da idemo dalje sa svojim životom, da nastavljamo. Opa. Da ne pogledam nešto, ne smijem, brate. Evo. Evo. Ide i muđi u pičku materinu. Muđo, 50 ne više. Evo mu, stotka, brate, kad sam već tu iz. Iz. Čekaj, da imaš što kaže. Iz isprozivao. Prsi imaš internet. Ovdje, jel? Dege. Eto ga! Eto ga! Nije vajda! Jel jeste? Donigo! A gde nije, brate? Kad je maka prase bio stipsa? Kad je maka prase bio stipsa, bre? Da, sad se gledaš! Prihvati boks meč, pičko jedna! 49.900, pičko! Svaka čast! Aj sad! 1-1! Aj sad 1-1! Hvala. Oćeš sad 1-1, brat! Komšija nema veze sa našom tučom, znači komšiji pomažemo, a tebe bijemo, brat. Koju pesmu da pustimo? Ali ima me ne sluša, ništa me ne sluša, ja pričam sam sa sobom, brat. Kaži još 49.900! Pa jebote, šta si mu onda ti dao ako fali 49.900? Jebote, slomio ga Muđijanović. Muđijanović Jones, brate, bacio Slomijanović. Koju pesmu pustim? A pusti koju hoćeš, boli me kurac. Jebote! Šta je ovo, Simi rođendan, Sima rođendan, što meni nije rođendan, jebote ja? Vidio ovog ubijaju donacijama, brate. Brate, za moj rođendan ja očekujem barem 10.000 euro donacija. Lol, brate, kako ga slavam. Ništa. To je to što se tiče rođendana. Sreća svima rođendan. Nek slave, nek uživaju. Sve vas volim, a mi ćemo da gledamo...